I danas vas vodimo u selo Saranovo kod Topole. Da zavirimo opet u privatni život Sare i Novka. A sa nama je i Bata Vulović, inicijator cele ove priče. Ja se 30 godina već bavim sistemima bezbednosti. Nešto manje od toga sistemima videonadzora. I uglavnom videonadzor služi za otkrivanje krađa, prevara i ostalih nedela. Tako da je to dosta mučno i naporno. I onda prošle godine, u jeku ove pandemije, kad je sve bilo zatvoreno, ja sam rešio da malo i posao pretvorim u zadovoljstvo i da instaliram kamere na gnezdo roda. I ne samo da mi uživamo, nego da omogućim širokoj javnosti da se upozna sa tajnim životom roda, jer je to jedan od načina za povećavanje svesti o važnosti očuvanja čovekove okoline i raznovrsnosti živog, životinskog i biljnog sveta. Ove rode u selo Saranovo, koje se nalazi iza Topole, dolaze već 5-6 godina redovno. I prošle godine je bila jedna interesantna akcija da je drugi mužjak pokušavao da preuzme mesto od ovog našeg Novka, koji se zato i zove Novko jer je selo Saranovo i onda smo dali imena Sara i Novko. I to je u, da kažemo, dogovoru sa Društvom za zaštitu i proučavanje ptica. Pošto se njima jako dopala ova moja ideja, kad sam ja već postavio kameru i sve kad smo radili, onda sam i njima predložio taj link, tako da sada kamere mogu da se prate i preko njihovog linka, ne samo preko našeg. Kamere smo instalirali još početkom marta, da bi bili sigurni da ćemo sačekati njihov dolazak. A Rodan, Novko je došao tek 29. marta, Sara je došla dva dana kasnije. I mi ćemo neprekidno posmatrati njih do kraja leta. To obično se dešava kraj avgusta, početak septembra. Odnosno, mladunci odu malo ranije, a roditelji malo kasnije. I tu ima interesantna jedna stvar. Kada mladunci odu u Afriku i na putovanje koje može da traje 12.000 km, oni sledeće dve godine se ne vraćaju, nego ojačaju i žive u Africi ove te prve dve godine. I tek posle polne zrelosti oni pokušavaju da se vraćaju. I tu je jedna tužna istina da samo 10% od ukupnog broja izleglih mladunčati uspe da se vrati u krajeve odakle su potekli. Znači, samo jedna mala roda od njih 10 koje odu se vrati u naše krajeve. Sara i Novko, koji srećno žive u svom istina podstanarskom domu u dvorištu Mike Mihajlovića u Saranovu, nisu jedini u čijem privatnom životu posredstvom kamera možemo da učestvujemo. Tu je još i par vetruški i jedan par gugutki. Trenutno pratimo rode koje su udarne, zato što su najinteresantnije, možemo kažemo spektakularnije, sa velikim rasponom krila i čestim doletanjem i sletanjem. Ali pored toga su interesantni vetruške, gde se nalaze dve kamere, jedna u samom gnezdu, a jedna prati prostor iznad gnezda. I najnovija kamera je instalirana kod gnezda gugutki. Tako da, kod gugutki trenutno se nalaze dva jaja, i one se smenjuju, isto kao i sve druge ptice, a vetruške imaju čak 7 jajeta. I vetruške su interesantne sa imenima. Tata se zove Vetar, a mama Ruška. To su inače opet Društvo za proučavanje i zaštitu ptica. A reakcije posmatrača širom sveta, ne samo iz Srbije, nego i pošto internet je tako svetsko selo, su vrlo interesantne, ljudima se dopadaju, učestvuju čak u pomoći, zadržavaju. U nedelju smo dobili poruku jednog čitaoca, odnosno gledaoca, koji se zabrinuo da li su vetruške zdrave, jer dva dana on ne primećuje da ona ustaje sa gnezda, jer on ne može da primeti da se one smenjuju u leglu. Tako da, i broje, čak nas i obaveštavaju o trenutnom broju jaja koje se nalaze u gnezdu. Tako da su ljudi su vrlo zadovoljni, to ih opušta i raduje, što je bio cilj ove naše akcije. Dolazak proleća, pogotovo kada je ovako vlažno,